Poštovani gledalci, meni se pridružio moj prvi gost za danas. U pitanju je gospodin Sreto Marinović, on je general avijacije u penziji, inače visoki funkcioner Demokratske stranke. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našao i pozdrav vašim gledalcima. Kako ste, gospodine? Je li Malinović ili Malinović? Malinović. Malinović. Kako ste, gospodine Malinović? Pa, hvala na pitanju, uvijek dobro raspoloženo. Kad sam u društvu, lepi dama još. Bolje i lepše. Još bolje. Znači, danas ste odlični. Danas sam super. Danas sam super. Bez skromnosti. Naravno. Dobro, šalimo se malo, naravno, ali ja rekoh, dodaći ćemo se i nekih veoma ozbiljnih tema. Evo, pročitala sam vaše ime u sebi, do duše, na naslovnoj strani Blica, pa sam htjela da prokomentarišemo upravo to. Piše da ste se udaljili od Jankovića i da ste lagano napustili vrh partije. Vi niste bili zapravo u ovoj stranci. Pa, očigledno je da, vezujući me vjerojatno uz gospodina Jankovića kroz predsjedničke izbore, vjerojatno je i došlo do toga da izlaze takvi natpisi. Ja sam inače od praktično predsjedničkih izbora član Demokratske stranke. Pre toga sam već bio naimenovan za negdje u martu mjesecu za predsjednika odbora za bezbednost, odbranu i vanredne situacije Demokratske stranke, koja je na predsjedničkim izborima podržala gospodina Jankovića i ja izražavam i zadovoljstvo sa tim potezom Demokratske stranke kad se već odlučivala za kandidata mimo stranke. Iza toga ja sam se, držeći obećanja koje sam dao ljudima, pre svega gospodinu Šutanovcu koji me je pozvao da se pridružimo, da ćemo poslije predsjedničkih izbora da obavimo formalno učlanjenje u stranku kako bih mogao da budem i član glavnog odbora gdje se, da kažemo, lome koplja o nekim stvarima. Da, pričat ćemo nešto kasnije o tome zašto baš Demokratska stranka, zašto ste baš ušli u politiku. A inače, jako cenim gospodina Jankovića. Kroz ono vreme u kampanji sam imao priliku da ga upoznam. Jako cenim njegov prethodni rad i te stvari koje pišu. Ne bih ja puno ulazio i komentare su u to, ali ja svakako nisam deo toga. Moj neki lični odnos sa njim je ostao. I nadam se da ćemo kroz to ostati prijatelji bez obzira na napise, štampe i tako. Da, dobro, nikad niste bili rame uz rame, je li tako? Da tako kažemo da biste sad pisalo o nekom odaljivanju. Ne, znači ja sam zdušno podržao čovjeka koga sam cenio zbog njegovog rada jer on se u teškom vremenu pokazao uz gospodina Šabića kao praktično jedna svetla tačka u institucijama sistema koje su bukvalno sve urušene. I to je svako poštovanje u ambijentu u kojem jeste. I iza toga se neko naše prijateljstvo stvorilo. Ja nisam, znate, ja sam ušao u politiku, ali kažem, neću dozvoliti da politika uđe u mene i ljude ću gledati kroz ličnost, a ne kroz ono čime se bave u datom trenutku. Gospodine Malinoviću, zašto ste ušli u politiku? Evo, posle toliko, zaista mogu da kažem, jedne besprekorne karijere i tako dalje. Onda se postavlja pitanje koji je vaš glavni motiv, cilj i šta želite zapravo da postignete? Pretpostavljam da želite da donesete dobro građanima Srbije, ali koji je glavni cilj? Pa iskren da budem, znači nisam zaista razmišljao, niti sam imao namer uopšte da ulazim u bilo kakve političke vode, kako bi se reklo. Očekivao sam da ostatak života posle penzionisanja provedem čekajući svoje unuke, igrajući se s njima i, ajde da kažem, malo više koristeći svojoj porodici obzirom na sve ono što se dotada prolazilo. A onda se desila ona tragedija sa helikopterom gdje je stradalo četvorica mojih kolega i, da kažemo, sedam ukupno ljudi sa bebom. Gdje sam ja dao u početku neke komentare, pre svega želeći da uputim poruku mojim kolegama kako da se ponašaju, jer njihove su glave u pitanju, njihov obraz i oni se jedni druge trebaju. A onda je krenula neka kampanja ljudi da iz vlasti da demantuju mene koji sam ceo život radio taj posao. I sad će, ne znam, keramičari, vozači i neki nadri analitičari da bolje znaju kako se to radi od nekoga koje penzije. Tako to ide u zemlji Srbije, gospodine Malinović. Pa, verujte da ima i toga. Svi smo mi selektori, svi smo mi i ovo i ono i tako dalje. Iza toga je, znate, krenula i ona kampanja oko NATO žutog generala, samo zato što sam na poziv gospodina Šutanovca došao u njegovom, što kaže, nastupu za učešću i kandidovanju za predsjednika stranke, gdje sam ja njemu rekao, kad mi je saopštio koje su mu ideje vam tamo i da bi volio da se ja u nekom periodu pridružim, ja sam njemu rekao, pa nisam ja ta vrsta, ali evo,
ako pobediš za predsjednika, ja ću se pridružiti. I sad, koliko god da sam se šalio ili nisam, a nisam naravno, ja sa gospodinom Štanom sam jako dobru saradnju u sistemu dok smo, u kome smo zajedno bili i otvoreno iskren da budem, nikada zaista nisam u konverzaciji kada smo bili u prilici video kod njega da priča nešto drugo van onoga što misli ili šta očekuje da se... To vam je važno, jel da? To mi je jako važno. Znate, čak i ako ne možemo biti na istim talasnim dužinama po ona priča, pričajte ono što mislite. Zašto? Pa jedan je život, nemam vremena da ga trošim na to razmišljajući šta je pisac hteo reći. I tako je to došlo, tako je to došlo do toga i upoznavajući ljude u stranci kroz ovo ono, shvatio sam da u toj stranci više nema žutih. To je onaj, znate, odrednica za one koji su upropaštavali zemlju. Ovo i sam sam nekada gledao na takve postupke, na takve ljude kao i svaki drugi građani. Ja živim ovdje, nisam odvojeni deo ovoga društva. Shvatio sam da su tamo ljudi demokrate, civilizovani, pristojni ljudi koji žele isto ono što i ja ceo život želim. Jedan pristojan život u kome se neću osvrtati i neću razmišljati o tome šta ću reći. Kako će mi neko izmeriti ono što kažem, pogotovo neku istinu koju kažem. Znate? Istina kakva god da je, ona pomaže i pročišćenju i tako dalje, razumije? Dakle, možemo da kažemo da je na neki način nepravda koju ste osjetili na sopstvenoj koži uticala na to da se priključite i da počnete da delate, da ne čekate da se stvari rešavaju same od sebe. Praktično sam uvučen bez svoje želje u to i kad je već to tako, onda ću punim kapacitetom da pomognem demokratskoj stranci ljudima i građanima pre svega da se dovedemo u situaciju gdje će nam život naše dece, gdje će budućnost naše dece biti na prvom mjestu. I tu zaista želim da u stranci dam neki doprinos kroz to da nema više demagogije, nema više obmanjivanja. To je kako je, radit ćemo tako i sa kolegama po strankama i opštinskim odborima gdje gostujemo, uvijek im tako govorimo. Ne govorite građanima ono što ne možete ispuniti. Zašto? Zato što su građani Srbije željni čestitosti. Željni su ljudi kojima mogu verovati. Dosta je demagogije i ovih poza političara, izveštačenih i tako dalje. Želimo da radimo nešto za vas. Ja sam ostvaren. Lično, porodično, profesionalno. Ja nemam tu nikakav interes. U stranku sam ušao, niti mi je šta obećano, niti sam šta tražio. Samo želim da na miru neki svoj život vodim i da gledam omladinu sadašnju, kako fino napreduje i vodi nas negdje gdje je mjesto Srbima kao starom narodu i civilizovanom narodu. Eto. Da. Rekli ste između ostalog da eto, ne obećavate građanima i ne pričate ono što nije i nema tih nekih lažnih obećanja na koje su, nažalost, građani ili oguglali ili navikli. Ja ne znam šta da kažem. Ili mogu već sada da ih prepoznaju lagano. Šta vi mislite? Znate šta? Činjenica da kod nas ljudi vole da im se ne kaže istina. Vole da čuju ono što bi želeli, a ne ono što jeste. Pa moramo se naučiti da nećemo otkloniti sve probleme u društvu dok ne počnemo stvar slušati onakvom kakva jeste i govoriti onakvom kakva jeste. Da bi mogli da delamo. Znate, ne mogu da vas držim ceo život u zabludi. Znate, i vi meni aplaudirate. Zato svaki naš državnik, ako su državnici, da su državnici ne bi došli u takve situacije, svaki naš političar na visokoj funkciji dolazi uz pompu, odlazi pognute glave i sa kamenjem po leđima. Zašto nam to treba? Pa ajte da dovedemo se u neko društvo. Pustite Evropu. Kakav put u Evropu? Dovedimo Evropu ovdje, civilizaciju kojoj smo pripadali. Kroz vekove smo se borili za pravo na vazduh. Pa nećemo se valjda urušiti time što postajemo takvi kakvi postajemo. Valjda treba da mi neke norme resetujemo kod nas, a onda ćemo mi otići u Evropu kada nama bude odgovaralo. Ne kada nam neko bude govorio, sad je ovo, sad je ono. Sve što je silovno i kuso. A ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Halo. Dobro jutro, poštovanje. Također, hvala. Gledam vas svako jutro. Jako ste mi dragi. Poštujem vašu televiziju i gospodina Malinovića. Izuzetno cenim i samo sam zvala da ga pozdravim. Jel imate možda neko pitanje? Nemam. Samo sam htjela da pozdravim jednog divnog čoveka. Inače, zovem iz Raške. Dobro. Gde se mnogo šta drugačije gleda. Hvala vam što postojite vi, gospodin Malinović.
Lepo. Hvala vama i pozdrav Raškoj, odakle gde imam i dosta prijatelja. Aha, možda vas i znaju, ali to je možda najbolji pokazatelj, gospodine Molinović, kad se javi neko ko vas na neki način i poznaje, pa onda može da kaže... Verujem da se ne poznajem sa gospođom. Pre svega se radi o mojim kolegama koji su od tamo, ali moram vam reći da koliko god prijaju ovakve stvari, malo su i teret, znate. Ja ceo život se tako suštinski ponašam, ali trebate voditi računa da ne izneverite te ljude koji veruju da ste došli u nešto i da želite da uradite stvar kao što sam u svojoj profesiji radio najbolje što sam mogao, tako i ovome. Jer znate, evo, možda ću da upotrebim jedan grub izraz. Kažu politika je kurva. Ma nije tačno. To je veština. A to drugo su oni koji u tome vide način da na neke prizemne načine dolaze do ostvarenja nekog svog cilja. Kako komentarišete? Možda nije onako vaša uža struka, ali evo, dešava se i o tome danas pišu sve novine. Ovi skandal u Skupštini gde se raspravljaju, fizički obračunavaju, gađaju i tako dalje, tako dalje. Sada, da li, obzirom na to da ste komentarisali to kako političari treba da reaguju, ko jeste, ko nije, kakav i šta, da li mislite da su nekada zaista reči male da bi se, naravno ne opravdavamo nasilje, ali da bi se neke stvari prosto sankcionisale? Postoji li možda nekada situacija u kojoj ne možemo baš rečima s nekim ljudima se obračunati? Pa znate šta, Skupština je mesto u kojoj treba da se ogleda dostojanstvo jedne države, jednog sistema. To su ljudi koje smo mi izabrali da nas predstavljaju. I moraju biti spremni da progutaju neke stvari, da što kaže, Skupština ne bude ogledalo primitivizma. Ali to zavisi pre svega od većine, ne od manjine. Znate, nemoguće je da vi manjinu tretirate tako ili opoziciju, kako god hoćete, kao da ne postoji i da je vama odobreno da vređate sve listom, a kad se pomene bilo ko od njih, isključuju se mikrofon. Neke civilizacijske norme u ponašanju Skupštine moraju da se poštuju. A stalno govore o dostojanstvu Skupštine. Pa, gospodo poslanici, poslanice, pa vi vređate dostojanstvo Skupštine. Sreća je, ja gledam, evo, naša poslanička grupa, naš poslanički klub, Demokratske stranke, naše dame i naše... Ima neka oštrina u diskusiji, zavisno od teme, postoji i postojaće, borba mišljenja će postojati, ali to mora da se vidi da to rade narodni predstavnici, a ne neko skupljen skoca i konopca. Da bude sa stilom, jel? Tako je, nažalost. Dok god se ne bira ličnost, nego ja sam taj, a iza mene će biti svi oni koji govore Ave Cezare, nećemo imati ovo o čemu pričam. U Skupštini. Zato se i dešavaju takve, nažalost se dešavaju takve stvari. Ne bi smele koliko god. To su ljudi koji koriste žestoke retorike i u kampanjama i tako dalje. Ne moraju posezati za hladnim oružjem tipa miš ili pepeljara ili ne znam ja na odborima i slično. U svakom slučaju jedna civilizovana komunikacija među njima mora postojati. Dobro, kada političare pitate zašto se u Skupštini dešavaju ovakve stvari, oni odmah krenu da pričaju kako se i u Turskoj tako nešto dešava i u Kini se tako nešto dešava. I uvek se nađe neko opravdanje da mi uopšte nismo izuzetak po tom pitanju. Da čak narod malo i voli da vidi to da se neko kao tako transparentno bori za svoje mišljenje. Tačno, mogli bi recimo da organizujemo i MMA tuče u Skupštini. Turnir. Jeste, pa onda predstavnici ove grupe i ovo, ako ćemo tako. Zašto se stalno ugledamo na primere kad su negativni? I ovde i onde. Pa neću da budem kao i onde. A šta sad? Evo, Turci su 1300 i neke bili to baš. Molim vas, dajte da građanski duh, da duh svog naroda prožimamo i da provlačimo kroz sve državne institucije na pravi način, da sami sebe prepoznajemo kao ljude. I od reči, i od poze, i od svega, a ne evo i kod njih je tako. Pa šta me briga šta je kod njih? Da. Šta mislite, zašto gospodin Šutanovac kao opcija? Eto, imamo mnogo političara na političkoj sceni i one koji su dokazani, oni koji se još uvijek nisu dokazali ili oni koji je trebalo da se dokažu, pa to nisu uradili. Vi ste se opredelili za Demokratsku stranku, na čijem je čelu gospodin Šutanovac, i sami ste rekli da je na neki način i on uticao na to da uđete u politiku. Zašto baš on? Pa znate šta, upravo iz jednih razloga sam rekao. Ja sam imao jako korektan lični odnos u vreme dok smo bili zajedno u sistemu odbrane, on kao ministar, ja
tada pomoćnik za operacije i prvi naš susret je njega, za njega je bilo neko iznenađenje, video je, što bi rekli, pukovnika koji ne pezi pred ministrom. Jednostavno to je što je, kako i radimo i tako dalje. Vjerovatno je posle toga on malo moj CV izučio, ali to u krajnjoj liniji nije utjecalo. Ono što je meni, recimo, u toj saradnji bilo imponovalo, jeste kad god je bilo problematično i teško, posebno u našem fahu vazduhoplovstva, bilo je, iskreno da budem, jako teška situacija, zvao me i ono kada me pozove i pita, ja sam po cenu da štetim sebi rekao ono što jeste i što mislim da jeste i kako treba postupati. I nikada to nije dovodio u pitanje. Dakle, poštovao je. Imao sam priliku da sa njim budem u delegaciji, posjeti u Kini, u nekim državama i tako dalje, gdje sam, moram vam reći, jako se ponosio na ponašanje njegovo pred sadašnjim predsjednikom Kine. Znate, to su sve najviši funkcioneri zemlje koji ima 1,5 milijardu ljudi. Kako se moj ministar ponašao tako da se ja kao general, pored njega sedeći, slušajući razgovore, učestvujući u tome, osjećam ponosno što sam Srbin, što sam iz zemlje Srbije i način kako se on, znate, bez snishodljivosti, bez udvorišta, bez ičega, jedna lepa diskusija, jedno racionalno, jedan uvažavajući razgovor između. I to je išlo tako. Ja na kraju sam ga možda malo razočarao kad sam ja podneo zahtev za penziju, znate, 2011. sa 50 godina starosti. Naravno, imao sam puni staž, pošto sam pilot ili tako, puni penzijski, ratni staž, to kad se doda, praktično, mislio sam i da je vreme da se mlađima prepusti i tako dalje. On se malo, naravno, nije to meni nikad rekao, rekao mi je njegov šef kabineta, kaže, malo se naljutio što mu nisi rekao da ćeš u penziju, ja sam onako u šali rekao, pa nisam mu rekao ni da ću u vojnu školu, pa sam otišao i tako dalje. Ali brzo smo došli do toga, jer ja sam i njemu tada na našem zadnjem razgovoru rekao, ono što dolazi, ono što ja vidim da dolazi, ne treba ja sa ovakvim mentalnim sklopom da dočekujem. Možda šta ste tada mislili? Pa upravo se dešava ono što sam mislio kuda idemo. Ja sam jako cijenio njegov, on je odlično upoznao sistem odbrane, jako je znao probleme, voleo je vojsku, zaista. Da li današnji ministar voli vojsku? Pa voli uniformu, da li voli vojsku? Razlika je, zar ne? Da, razlika. Neko ko voli vojsku ne ponaša se onako. Dobro. Jer vi u suštini, današnja vojska, pogledajte, da li znate šta radi vojska? Ne znam, ali zato znamo šta radi ministar. Bio je ovdje, bio je onda, izjavio ovo, rekao je ono i tako dalje. I sa sve onom uniformom koja je postala izgleda popularna. Mnogi ljudi sistema odbrane nose neke crne uniforme, neobične i tako dalje. Ja sam pokušao da uđem, da vidim da li vojska uvela u opremu nešto novo i onda sam vidio da nije. Što znači da u ministarstvu postoje neke paravojne formacije, ninja ili ne znam šta, i tako se šetaju. Ono što on to tako radi, neiživljen ili ne znam zbog čega, okej, neka bude da mu je to stil, ali sa CV-em koji on ima, nije to baš dobro došlo u sredini koja raste sa uniformom, znate? Tako da neka nosi, ali mislim da to... Nije primereno. Mnogo... Ma nije, naravno, primereno. Znate, vi izbjegnete služenje vojnog roka i onda se šetate ispred ljudima i sad kažete, momce, eto, ja nisam mogao služiti, zavidim, imao sam dioptriju, ovo, ono. A onda mangupi iz raznih portala, televizija, puste njegov govor kako je bio prekobrojni dobrovoljac pešadi. Te stanite, bre, da lažete, pogotovo ne te ljude. Kod vojnika, kad dolazite, nemoj da vodite politiku. Postoji politika koju, državna politika koju Ministarstvo odbrane sledi. Razumete? I u tom duhu nastupajte. A vi želite od njih da pravite ciljnu grupu za svoje izbore unapred čorav posao. Možete vi oko nekog svog okruženja koje ima ove ili one interese da se dodvori, dopadne, ne znam, nekim lepim osmesima ministru, ali generalno vojnici su se zakleli državi, a ne pojedincu, ni vođi i ne znam kome. Pa evo, imali ste možda prilike da vidite onaj pokušaj uvođenja fotografija vrhovnog komandanta. Vrhovni komandant je reč koja se koristi u neformalnom govoru. Oni to pokušavaju na silu da uguraju. Evo sada radite izmene i dopune zakona. Naimenujte čoveka da je vrhovni komandant, a ne predsjednik koji komanduje vojskom. On komanduje vojskom u svojstvu predsjednika, a ne vrhovnog komandanta.
I onda to iznesite, pa donesite odluku, lepite slike, spomenike, biste, ne znam, nija kao što smo... A kome je to važno, gospodine Malinović? Je to važno za našu državu? Je to važno za Srbiju? Je to važno za ljude koji u njoj žive? Pa znate šta, u moru problema koje ova država ima, u moru problema koje ovaj sistem odbrane ima, da li vi mislite da će mi pomoći slika? Hoće? Možda ću i želudac da istresam svako jutro kad nađem pored tih slika i pored tih oznaka. Znači, to je nešto što je... Vi imate ljude koji protestuju u vojsci, znači sindikate koji protestuju zbog egzistencije. E, baš sada treba da mi nalepiš druga Tita i Jovanku. Pa nemojmo... Mislim, meni je žao što se to tako radi. Ja očekujem od predsjednika države da se ponaša kao državnik i kao vrhovni komandant vojske, odnosno predsjednik, i da ima tu pozu predsjednika, a ne svaki put da vidim predsjednika stranke. A onda dolaze takmičari ko će više da se dopadne svojom izjavom predsjedniku, svom vrhovnom komandantu, predsjedniku stranke, ne znam kako to se zove, kao da se takmiče za funkciju omiljenog poltrona predsjednika. Šta mislite, ko prednjači? Ko vodi trenutno? Pa ja da vam kažem, trka je... Trude se svi. Svi se trude, trka je neizvesna. Ali ajte. Vidjet ćemo ko će da pobedi. Marko Đurić je pribrao poene sa onim, ako se sveća tata Srbine, kada je mobilnim telefonom prenosio pobedu. Moram da vam kažem da to je bilo jako degutantno. Zamislite. Što? Ja ne znam, stvarno ne poznajem dečka. Nekad mi ga dođe žao, ali inače sve to meni društvo deluje kao ekipa iz Crnog Ruje. Dobro. Znate, kao sad... Oni nešto rade kao ovo, mi sada levo, da samo čovjek ide dole, učlanjuje celo selo u stranku. Tim ljudima nije potrebna stranka, nego zaštita države. I neće je dobiti kroz to što ćeš ih učlaniti u stranku, nego što ćeš učiniti sve. Da oni se dole, van svoje države, država je i ono naša, ajde da kažemo, formalno, ali realno, tuđe ovce su na našoj zemlji, ali tako, da se oni osjećaju zaštićenim od svoje države. A ne, osjećat ću se zaštićen samo ako sam predstavnik ili član stranke. I on, ne znam, onda neke njegove epske izjave, kao da čovjek boravi u nekoj drugoj zemlji, kao da je tamo 1389. a ne u zemlji u kojoj se izdešavalo 1998. i 1999. i iza toga godina praktično... Taj naš narod, posebno južno od Ibra, je Golgotu prošao. Zašto se ne postavljaju pitanja gde su, šta je sa žrtvama žute kuće? Gde su nestali? Gde su ovi? Gde su oni? A oni slave pobedu nad vlastitim narodom u koaliciji sa Haradine. Evo vam patriotizma. Znate, ova koalicija sa Haradine, znači to je, možemo mi gledati po sistemu sila Boga ne moli. Ali nije možda baš moralo tako. Ali ako jeste, pa dajte ljudi, nemojte da nam vređate pamet. Znate, koalicija sa Haradinajem, niko ne postavlja pitanje nestalih. Svi mi govorimo o sagledavanju realnosti, govorimo o nekom unutrašnjem dijalogu, a da pri tome ne vodimo malo računa i o nacionalnom dostojanstvu. Jeste da sila Boga ne moli, ali ne moramo baš... Ako ništa drugo, ako smo morali to tako da uradimo, onda nemoj nakaradno da nam ga serviraš. Jer znate, nekome je rukovanje sa Tačijem pripisivano kao izdaja. A potez sa Haradinajem je državnički potez. Pa dajte malo da malo se zaresetujemo po pitanju šta je to... Da li, a sve te tako važne stvari koje su zapravo... vrlo negativne, nam se ne serviraju na tacni, kao što nam se serviraju neke druge stvari. Već onako provejavaju kako u medijima, tako i među ljudima, ali nemamo konkretno da vidimo evo na nekoj naslovnoj strani da je to zapravo jedan loš potez, da šta smo zapravo dobili, kako smo poniženi tim... A pogledajte sada, recimo, reakciju takozvanih patriotskih partija i pokreta. Jedan ode u Zadrugu, jednom smeta Pink, ovaj obraz bez obraza, ovi ovdje, ovi onda. Niko nije rekao na koaliciju sa Haradinajem. Šta to znači? Zašto? Pa zato što su podizvođači radova vlasti i očigledno se lepo živi kao podizvođač. Ne kažem da je trebalo udarati u talambase. Gde ste vi, žestoke patriote, sada da kažete da je domaćin žute kuće kasapin zone Dukađini i tako dalje?
je ušao u koaliciju sa vašim patriotskim snagama i tako dalje. O čemu se radi? E, to je nešto što izvrće pamet narod. Izbunje, ja verujem, izbunje njihove glasače. Ali nije ovdje pitanje, znate, ovdje treba posmatrati kao pitanje države i pre svega interesa onog naroda, da se sačuva onog naroda. Ja mogu da razumijem, recimo, da nikom ne može bolje sačuvati dole naš narod ko onaj koji ga najviše može ugroziti. I s te strane, da kažem, mogu da razumijem neke stvari, ali svejedno je, znate, grč je u stomaku zbog takve stvari. I onda, zamislite sada jednu stvar koja je meni kao vojniku teška, verujem i mojim kolegama dosta. Srpska lista je podržala zakon o pravima veterana OVK. Dakle, mi smo njih proglasili borcima za slobodu. I ja očekujem da neke od komandanata operativne zone Dukađini, kako su i oni zvali, recimo Haradina ili Tahir Zemaj, bude pozvan da našem visokom državnom rukovodstvu održi jedno predavanje o pravednoj borbi kosovskog naroda za oslobođenje od srpskog okupatora. Vidite kako to kad se ovako nadoveže, ružno zvuči. Hajte ljudi, ako već radimo, ako već nešto moramo, da to radimo u interesu zaštite onog naroda na način da nećemo kroz pompu dolaziti do, recimo, ovakvih zaključaka kakav sam ja sada sa punim pravom izneo. Koliko, i onda imate, znate, jedan sistem. E sad, kad im održi to predavanje, onda treba da ga prošetaju bulevarom heroja sa košare. Nemojte da vređate nam kosti. Nemojte da nam vređate borbu. Nemojte da vređate dostojanstvo svog naroda. Ako moramo pognuti glavu zbog nečijih greha i grešaka, ili bile naše ili bilo čije, onih koji su nas vodili, dajte da i to malo dostojanstveno učinimo. Zašto? Da bismo se lakše i jedinstvenije uspravili. Eto, ja to tako gledam. I to nema veze sa politikom. Da li sam ova, da li sam ona stvar. Kao što sam rekao ljudima iz moje stranke, kad je u pitanju interes sistema odbrane države, uopšte me ne zanima ničiji statut. Ja imam svoj statut. Država kada zove, peške idemo. Ne razmišljajući o tome da li je upravo ili nijako smo već došli u situaciju. Ali sve do tada moramo učiniti sve da ničim ne dovedemo u poziciju naš narod da prođe ono što je prošao 90. godina i evo što još i danas ćemo čuti možda mnogo toga što će biti rak rana našem narodu. Šta očekujete od... Pretpostavljam da govorite o presudi, gospodine generalu Mladiću. Šta mogu da očekujem posle svega? Mislim, ja... Ono što sam ja imao kontakta sa njim, sam vidio vojnika za kojim se ide. Da li je i šta je oko onoga šta se tereti, čime se tereti. Znate, kod nas se istorija menja od prilike do prilike. Jednog dana će se morati neke stvari izneti potpuno na videlo. Znate, i ako je zaista bio deo namere da uradi se tako nešto. Ja zaista ne odobravam ništa što je urađeno ljudima koji su nemoćni da se brane. Borba je borba i u njoj postoji stvar. A neke stvari koje su se desile, ja ne vjerujem da je on kao vojnik to na redu. Ne vjerujem da postoji nijedan trag. Pa imali ste priliku da vidimo Miloševića su osuđivali za silovanja. Pa mislim, a pri tome svi ostali su, niko ništa, oni svi cvećke, a znamo kakve su brutalne zločine rade. Evo imamo Nasera Orića koji je oslobođen. Malo sravnim tim presudama zaista je suvišno govoriti to. Ne mogu da, kao, ajde, da kažem svedok i učesnik tih događanja 90. godina, da budem, znate, ne mogu ja ni da osuđujem nešto za što potpuno nisam siguran što se desilo. A vi pogledajte, to je skakanje da se osudi čovjek i za nešto što pojma nema. Dajte ljudi, prestanite da budete selektori. Meni je samo žao ako je on to imao odgovorno za neke stvari. Trebao je u momentu kada je krenuo ovo sam da se prija, ne da ga love. I ja tako gledam. Ako država moja smatra da ja treba da podnesem odgovorno za nešto, pa šta ja imam od toga što ću se privremeno kriti ili ne kriti, koliko god me neko smatrao herojem ili ne. Ali to je pečat koji dugo nećemo moći skinuti sa sebe. Hoće li Mladić ostati heroj, kakva god presuda da bude? Pa znate šta, u očima njegovih boraca i saboraca, oni prema njemu imaju potpuno, što kaže, jednu prizmu gledanja. Iza njih će on ostati komandant koji ih je proveo
kroz mnoge strašne trenutke i koji je zaštitio svoj narod. E sada, što se dešavalo, neke stvari, da li je moralo, da li je mogao uticati, da li nije. Ima tu svega. Sve pitanje. Ima tu svega i politike i koje čega. Nezahvalno je to uopšte komentarsiti. Da. Hajde vidimo ko nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Htio bih da vas pozdravim, da pozdravim gospodina. Možete sam malo glasnije, ja se izvinjavam. Kažem, želim da vas sve pozdravim. Pozdravljam gospodina generala. Hvala. Zaista je ono sve što kaže, sve je tako. Samo imam jednu zamerku. Gospodine generala, to je sve tačno. A zašto to ne kažete, ja se izvinjavam što puno pričam, što to ne kažete u Skupštini tamo da se to malo čuje? Nisam razumio. Vaše reči su jake, tačne. Tamo to reći. Dobro. Hvala vam na pitanju. Sve vas pozdravljam. Hvala vam. Zato ja se i borim za takve stvari. Znači, vi sada pogledajte jednu stvar. Najviše, ako je misli na ove stvari oko Kosova i tako dalje. Sve što ste iznali do sada, da. Tako. Pa ja verujem da nema demokratskoj stranci nikoga ko nema sličan stav o takvim stvarima. I to se neće zaboraviti koliko god da se pokušava gurati kroz tepih nekim igrokazima i tako dalje. Ja, nažalost, nisam u Skupštini. Evo, kažu, neće biti ni parlamentarni izbora, ali budite sigurni da kroz odbore i kroz neke stvari i dajemo materijale i našim poslaničkim grupama kad su prilike da se raspravlja o tako nekim stvarima. Pre svega kad je u pitanju nacionalno dostojanstvo, ne moramo baš biti toliko pognuti. Ishodljivi. I upravo je, treba, to su neke stvari preko koji se ne možete tako preći. Ali ako su velike patriote prešle preko toga, šta očekujemo mi, NATO-ovci ili ne znam kako sve, kakve različite bilje imamo. Ironični ste, jel da? Tako, pa naravno sam ironično, mislim NATO. Ako pozivate na razumno sagledavanje vlastite situacije, ti si za ovo, ti sam, potpuno ti bre znaš što je. Ili što kažeš, kad god uputite neku kritiku u radu sistema, recimo odbrane, odmah se javljaju neki koji su, ne znam, da li to Vulin, verujem da je to njegovo, znači crveni kmeri odmah odgovaraju, razumijete. Pa ljudi, pokušajte neki put shvatiti da to nije samo kritika, nego možda vam je to i poruka. Hajde malo dovedite se u red sa nekim stvarima, odradite neke stvari da se izgrađuje sistem u koji ste došli, ne tako što ćete se vi pokušavati predstaviti uporno kao veliki državnik. Niste i nećete biti, možete da obučite kako god doćete uniformu. Vi ste ono što jeste u percepciji i vojnika i građanina ove zemlje. Pokušajte malo da se predstavite u boljem svetlu, a ne u tamnijoj uniformi. Eto, to su neke stvari. I onda se naravno pojavljuju ono što verovatno i sam Vulin smatra korisni idioti koji nalaze način da analiziraju šta ko, gde i kako misli. A nemojte, ova država je isuviše vremena izgubila da napravi kopču sa civilizovanim svetom, da napravi kopču sama sa sobom, na stranu civilizovani svet. Da bismo stalno dobijali sa TV ekrana poruke kako smo ovakvi ili onakvi ili ovo si i ono si. Jedno je emocija, jedno je stranačka politika, a drugo je interes države. I oko tog interesa države, oko nacionalnog interesa države, koji je zadnje vreme da se definiše šta je to, da se definiše spoljna politika, da se donese strategija spoljne politike, znamo kuda idemo, za kim ćemo, kako ćemo, na koji ćemo način. Mi smo ovako samo sluđeni, u kafanama raspravljamo oko toga gdje smo, šta smo i kako smo. Da, i po slavama se priča o politici i vode neku politiku, da. Ali, nažalost... Ja ne kažem da se razumijem i iskren da budem i ne želim da budem deo politike na način kakva je percepcija kod nas. To je što je tako mislim, možda nisam u pravu. Naravno, ima stvari koje ne treba ni reći, ali ima stvari koje treba na vreme upozoriti, znate. Ovo je interes države, pustiti da li si ti mladi socijalista, stari socijalista, da li sam ja demokrata, žuti, ovakav ili onakav. Nebitno je. Ipak, iza nas dolaze naše dece, nemojte da nas se stide, pa gdje god da smo pripadali. Da. Gospodine Mlinović, ja bih da napravimo jednu paralelu između vojske, recimo, pričali ste o tome kada je gospodin Šutanovac bio ministar odbrane, i vojske danas. Profesionalni i materijalni položaj. Možemo li da napravimo tu neku paralelu? Pa znate šta,
naravno, neko će reći, sad je on u demokratskoj stranci, sad je Šutanovac, ovo ono. Ja ne znam. Dobro, činjenice su činjenice. Da, naravno, činjenice, dosta ljudi, ne znam, to su vjerojatno one deljene političke etiketa, pa ima percepciju gospodina Šutanovca potpuno iskrivljeno. Znate, onda idu satovi, pašnjaci i tako dalje, levo, desno. Ono što sam ja imao priliku, znači, a moj prvi susret sa njim je bio 2008. godine, da vidim i kroz njegov rad, razlika je više nego drastična. Prvo, on je čovjek koji je imao stila u radu, ono što je. Ovo prezentovanje samog sebe kroz sistem odbrane i vojsku od strane sadašnjeg ministra i prethodnih ministara je toliko nesuvislo da to od vojske pravi nešto što ne bi smelo. A to je ipak organizacija pod oružjem koju je čast i zakljeta na prvo mesto, a ne da i dođe da oni budu dvorjani nekome koji ima ambiciju da se predstavi tako ili ne tako. To je profesionalna strana. Tako je. Mnogo toga je urađeno. Remont, konkretno recimo u avijaciji kod nas, više od 30 nešto vazduhoplova različitih je remontovano vrijeme gospodina Šutanovca. Gospodin Šutanovac je ispravio greške svojih prethodnika koje su rađene i na takozvanoj reformi po pitanju smanjenja vojske. I nekako uspeo da dovede, ajde naravno, nije to bez pomoći vojnika i na način kako su možda tu vojnici više sami o sebi ogrešili u nekim stvarima, ne razmišljajući o tome šta je potrebno, šta nije, nego što je to on. Ali ono što sam imao priliku da vidim, da je cenio svoje oficire, cenio je mišljenje. Posebno je cenio mišljenje ljudi, koliko god kao političar da ima, svi političari imaju onaj gard. On je umeo da uvaži to, da sasluša i da posluša. Pa sa mnom je bio u prilici da mu se ne dopadne, ali da posluša moj predlog, moju odluku. Na kraju kraja sam bio nadležan za tu odluku. I hvala Bogu da je to tako uradio i kad se desilo ovo što se desilo, on mi je rekao, sećaš se, a naravno da se sećam se svega, ali ja vidim u ovom poslu koji ja radim neke moguće posljedice za takve stvari. Nema potrebe da ugrožavamo bilo koga radi pola sata gore ili dole. Znate, mnogo toga. Pa uzmite samo koliko stanova. Evo i sada se dele neki stanovi koji su praktično nastavak onoga što je započeto u vreme njegovog mandata. Ja nemam potrebe da ga nešto posebno i hvalim. Pitajte ljude koji su u vojsci, kako su se osjećali i tako dalje. Ja sam siguran jednu stvar. Da je on bio ministar odbrane u ovom sazivu, da ne bi bilo smanjenja plata vojsci. Oni da se posebno, ok, penzioneri jesmo, nismo ovamo, ali mislim da bi učinio sve da do toga ne dođe. I on je značajno, dakle, u njegovo vreme značajno je po prvim standard vojnika. Jesu se u tom prelaznom roku se ogrešilo vojne penzionere. I to se još uvijek ganja, ali ne treba zaboraviti jednu stvar. Mnogi kad njega osuđuju za to, zaboravaju kojim je bio koalicioni partner. Penzionerska majka. Šta su oni tražili? Šta su oni govorili? I šta su želeli kad su u pitanju vojne penzije? On to, verujem, neće da kaže, skoro smo baš pričali na tu temu, neće to da kaže iz kolegijalnosti, ne želi neke stvari da prebacuje tamo da bi sebe vadio. Prima ih. U tuđe dvorište. I ja to poštam. Ovo što se sada dešava je praktično sve iscrpljivanje i materijalnih kadrovskih resursa u profesionalizaciji vojske koja je započeta tamo, ne znam, 7-8 godina. Šta očekujete, evo kratko, samo posljednje pitanje, šta očekujete od beogradskih izbora? Pa ja očekujem da će građani prepoznati pre svega demokratsku stranku kao stub koji će okupiti snage oko sebe da se najzadnji ovaj Beograd oslobodi od pritiska, ako ništa, bar na tom nivou, da ne izgledamo kao Hirošima u svemu i svačemu. Mislite li da ćete uspjeti u tome? Dobru volju imam. Da li će građani prepoznati? Ja, kad me tako pitaju, ljudi, vi morate shvatiti da se ovdje vi borite za sebe. Ne za mene. Meni ne treba ništa. Ja sam ušao u to želeći da krenemo, da počnemo da dišemo i da uspostavimo jedan civilizovan poredak i odnos. Bez obzira ko je za koga glasao, ko će ovo ili ono. Ne, da prestane ovo više betonirati, dizati ovo ili ono i tako dalje. I ako hoćete da se ispita koliko su koštale ti predizborni poduhvati rukovodstva grada, jer znate, svi gledaju ono, nerviraju se raskopano, ne mogu da prođem ovo, ono, levo, desno. Malo kome zapada za oko. A koliko to košte, koliko puta
desetina je naplaćen, su naplaćeni ti radovi. E, znate, vidite kako, a to sve ide po džepovima trudnica, vrtića, penzionera, socijalno ugroženih i tako dalje. E, to je fokus koji, koji će biti, na koji će se osvrnuti Demokratska stranka ukoliko dođe u priliku da utiče na razvoj, rad i dešavanje u gradu, a ima dosta stvari koje se ne sviđaju građanima sad, da li će apstinirati ili ne, da li će se opredeljivati i za neću za Šule, neću ovog, neću onog. Uh-huh. Ja tvrdim jednu stvar, Šutanovac je, da li će biti kandidat ili neće, to su odluke koje će se donati i ko će biti nosilac, ne znam, listi i kandidat za gradonačelnika Demokratske stranke, to je još stvar koja se razmatra. Ono što znam da čovjek ako on bude, čovjek izuzetan menadžer što je i pokazano, kraj kraja to su priznali stranci, ne moramo mi da priznamo i znam da zna kako se okuplja tim dobitnički. Znate, ne može van jedan meni. Čovjek. Da. Hvala vam, gospodine Malinić, što ste odvojili vrijeme za našu Balkan televiziju i ja se nadam da ćemo se vidjeti i u buduće. Hvala vama i bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledaoci, sada je pravo vrijeme da čujemo najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije.